Dragi moji, lavovi, dobrodošli vi meni na moj kanal. Ovo će da bude zadnje čitanje za ovu godinu, mislim, za sljedeću nedelju u ovoj godini. Pa da vidimo šta to mi imamo, koje poruke za moje lavove, moje lijepe, hrabre lavove. Ako mi slavite Božić ove nedelje, ja vam želim sretan Božić, da mi ga lijepo proslavite sa vašim najdražima. Pa da vidimo. Da vidimo šta to moji lavovi moraju da čuju i znaju za sljedeću nedelju. Ne mogu da verujem da je već kraj godine, mada samo neka bude, jel da? E, da vidimo šta imamo za moje lavove vatrene. Opa, volim ovu energiju vatrenu. Ace of Wands, bome, neki početak novi možete da očekujete za neke od vas. Moguće imate posla i sa nekim drugim vatrenim znakom i to može da bude, ne mora da bude, ali znači, vidite vi kakve vi karte imate. Nešto novo, nešto što ste se nadali jako, željeli jako, već jedno vreme bi ja rekla, konačno mogućnost ćete da dobijete, da nešto konačno iznova počnete za druge, na novo, posve. Ovo može da bude, znači, ili novu osobu neku da sretnete, oni koji to želite, koji ste single, za one koji ste već srećni, zaljubljeni, još bolje, još znači, još ćete vi ovo da poboljšate, neka strast će tu da se, ovaj plamen će da zagori ponovo, da se obnovi to. Za neke, znači, koji ste čekali nekoga da se ponovo pojavi, i to za te imam, znači, isto tako, ne mora da bude ovo samo ljubav, znate, može da bude novi posao, neki novi projekat, nešto novo, jako dobro, što ima jako potencijala. Vidite ovo, vidite koliko, ovo je tek počelo da raste, da niče ovo lišće, tek će to da bude krošnja, tako da jako mi se sviđa. Ovdje imate isto tako, znači, zaboravila sam da kažem, možda da bude ovo i neki odnos sa vašim prijateljima, sa familijom, porodicom, vi ćete već da znate o kome ja pričam, ok? Ali nešto što vam je jako, što ste se potajno nadali, što ste željeli da ostvarite, konačno da dobijete, znači, mogućnost da vam se to ostvari. Eto, baš lijepo čitanje za kraj godine. Moguće imate posla i sa vodoljom, ne mora da bude blizanac. Novi početak dolazi, nešto novo, novo, novo. O, za neke od vas novi posao, dušice moje. Queen of Pentacles, za druge od vas, vrlo moguće stabilna veza, brak. Ako ste sami, da upoznate nekoga koji je materijal za brak, da tako kažem, vrlo, vrlo moguće. Queen of Pentacles, isto tako, financijska situacija će da vam bude bolja, da vam se poboljša, bit ćete mirni, ono, da znate. Moguće imate posla sa nekim zemljanim znakom, isto tako, ne mora da bude. Neka odluka mora da se donese. Two of Wands, nešto ćete morate da izaberete, ali ajde kad pokrijemo, vidjet ćemo. Moguće imate posla sa inostranstvom, nešto, da znate. Ide High Priestess, nešto ste mi mudrica moja, šta ste mi mudri, ha? Vidjet ćemo kad pokrijemo, moguće imate posla sa ribicom, isto tako, ali ne mora da bude. Ajde da vidimo, da vidimo. Zašto imamo Queen of Pentacles za moje lavove? Opa! Ovdje imamo neko, ovdje je zaljubiška, ha? Two of Cups, vidite, molim vas, Two of Cups, moguće imate posla sa vodenim znakom, i The Lovers ovdje imate, isto možda sa blizancem imate posla, Hierophant, Knight of Wands, ovdje, vrlo moguće, za neke od vas, što ste bili u, da kažem,
onako opuštenoj vezi, vrlo moguće znači da će ovo da se promeni i da mi ulazite u nešto ozbiljnije. Ko što sam rekla, ili brak, ili ozbiljna veza, ili živite zajedno, ili znači tu situaciju, ako ste vi već u braku, znači nešto će tu da se još poboljša, nešto odnos, pošto ovdje je neko bio night of once, neko je ovdje bio vetropir, ono, neozbiljan, ne možeš da ga uhvatiš nikako situaciju. I bome, evo di Hierophant, moguće imate postaje sa bikom, isto kao što sam rekla, još i nekim drugim vatrenim znakom, isto tako zemljanu energiju, blizance imamo ovdje, ali neka odluka će morati, kao što sam već rekla, evo imate i The Lovers, će morati da se donese u vezi tog odnosa. Ako ste sami, vrlo moguće, uskoro neko vam dolazi, muž materijal, žena materijal u vaš život, da znate. Ako ovo ima veze sa poslom, ili sa nekim drugim odnosom, neku odluku ćete morati da mi ovdje odlučite u vezi ove situacije, znači u vezi stabilnosti, u vezi ovo će neko, nešto će ovdje da postane ozbiljnije, stabilnije, bolje, kvalitetnije, pa ćete nešto morati da mi odlučite. Znači, ako je novi posao, bolja pozicija na poslu, veće odgovornosti, isto tako da znate, pa ćete možda morati da mi odlučite da li ste spremni za to, da li da prihvatite to. Znate, vrlo, vrlo moguće, ali i bolja plata. Ali veća odgovornost, ovo imam za nekoga od vas, osjetim odlično, nemojte da mi se plaćate, možete vi to, ok? Ili za neke od vas i svoj posao pokrećete, otvarate, otvorili ste svoju firmu, vrlo, vrlo moguće, ali ovo će da bude dobro, samo mi budite hrabri, ok? Ko što i jeste moj lav hrabar, ajde, možete vi to. E, da vidimo Two of Wands. Four of Pentacles, da, Five of Cups, nemojte da mi budete, nemojte da mi budete u ovoj energiji Five of Cups, moguće neće da ide neki napredak onoliko brzo koliko bi vi htjeli, nemojte da mi budete nestrpljivi, imam sada za nekoga od vas poruku, i nemojte da mi se opirete promjeni, i to imam poruku za nekoga od vas. Four of Pentacles, pustite mi sigurnosti. Ali lažne sigurnosti, vi to dobro znate. Pustite mi se nekih starih razmišljanja, starih načina razmišljanja, starih vjerovanja, starih, znači, pustite mi se toga i budite mi otvoreni za novo. Novo, pošto ovo šta god da je novo, o čemu god da ja pričala, znači, o čemu god da ja pričala, ovo ima ili posao je ovo, ili ljubav, ili znači šta god da je, budite mi otvoreni i pravo odlučite mi ono što je, vi dobro znate što je najbolje za vas. Evo, nije čudo što imate High Priestess ovdje. Vi dobro znate, samo što možda niste spremni jednim delom, niste spremni za nešto novo, za drugačije, za nešto, vi nekako, sada imam, no, neću ovo čitanje da bude za sve, vi već da znate da li ovo priča vama, ali vi bi nešto novo, vi bi nešto stabilnije, ali na vaš način nekako, imam taj osjećaj, značite vi ako je ovo za vas. Ako vi želite nešto drugačije, nešto novo, nešto bolje u vašem životu, onda morate nešto i da promenite, znate, da nekako, da mi i žrtvujete nešto, i to imam, znači, ne može sve da bude isto ko što je sada, a vi bi opet nešto drugačije, ne može, znači, nešto mora da se promenite, znate, i pustite mi, znači, opustite mi se, idite mi za onim što vi već znate šta je najbolje za vas, ok? Samo mi idite i pustite mi se prošlosti, pustite mi, znači, pošto nešto puno bolje vas čeka, ok? Kako sam to sad sve isfilozofirala, joj, Bože, valjda ste me razumeli, majko mila, pošto baš imam neku poruku, nešto baš, ali zna već onaj kome sam ja to rekla, shvatit će on, jel' tako? Da vidimo The High Priestess. Zašto imamo The High Priestess? The Tower, Nine of Wands, The Magician.
King of Wands, evo mi vaša energija. Isto tako, kao što sam rekla, moguće imate posla sa nekim drugim vatrenim znakom, ili imamo ovdje i Queen of Swords, vazdušni znak, isto vrlo, vrlo moguće. Seven of Wands, naoštreni ste mi nešto, šta ste mi naoštreni? The High Priestess ovdje, the High Priestess, the Tower, škorpionska energija, Nine of Wands i the Magician. Šta je ovdje bilo? Šta je ovdje? E, znate šta je ovo? To je ovo što sam sada ja pričala. To je, i sada je opet ovdje izašlo. Znači, pustite. Pustite neka se nešto staro što nije bilo dobro u vašem životu. Stari način razmišljanja, stari način djelovanja, stari način neke vaše navike, neke vaše... Vi već znate o čemu ja pričam, sigurna sam, znači. Pustite neka se sruši. Pustite, znači, otvorite mi se za nešto novo. Nemojte da mi se, ono, da mi se uhvatite na ono što ste navikli, za neku lažnu sigurnost, za nešto što je kao dobro. Nije, može da bude puno bolje, puno bolje. Ok, i možete vi to. Vidite, imate Magician ovdje, opet energiju od blizanca. Možete vi to. Nine of Wands, pomerite granice. Znate, budite mi hrabri, kao što stalno, evo, stalno imam istu, stalno isto osjetim, istu energiju, stalno osjetim. Budite mi hrabri za nešto novo da probate, za, ako je to brak, pa možda neki od vas, ili da živite zajedno, ili pa se možda malo plašite, možda bi vi i jedno i drugo, znate, vi bi ozbiljno vezu, to sad za nekoga imam ja poruku, nekome ovo pričam, vi bi i to, ali opet bi vi i da navikli ste da sami živite na svoj komoditet, znate, evo o tome ja pričam. Ili ako je posao, vi bi veću platu, ali opet znači, onda idu i veće odgovornosti, ali, znate, eto, o tome ja pričam. Riskirajte mi, uhvatite mi, znači, tu novu priliku, šta god da je, nešto će tu da vam se pruži, možete vi to, imajte veru u sebe, znači, možete vi to da savladate šta god vam se nudi, taj novi početak, šta god to je, pošto vi dobro znate da vi ovo želite jako, jako, vi ovo je nešto što ste se baš ono, što ste baš želeli i dobit ćete konačnu priliku za to, znači, tako da, samo mi, molim vas, vjerujte u sebe i možete vi to. Ok? Eto, nadam se da je pomoglo ovo čitanje nekome. Ja vam želim još jednom sretan Božić ako mi slavite ove nedelje i nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas. Ćao!